veče svima. Evo mi krećemo ovako sa kišom. Nemojte da vas kiša rastera, ako nisu uspeli suzavcima da nas rasteraju batinama, nemojte li zbog kiše dodati. Malo će da nas osveži, a evo za početak, ovo je tribina koja se zove Svi smo Jovina. I za početak ćemo pogledati jedan video rad koji su napravili učenici 2. i 3. razreda Jovine gimnazije. Pozdrav svima i hvala vam što ste došli. Naša Jovina gimnazija, ustanova od nacionalnog značaja, kroz svoju istoriju menjala se na različite načine. Bila je prepoznata kao jedna od najuglednijih srpskih gimnazija do pre 2 godine, ali taj značaj nije nastao preko noći. Kroz više od 2 veka generacije učenika, profesora i direktora oblikovale su školu kakvu danas poznajemo. Današnjim đacima, njihovim roditeljima, pa čak i bakama i dekama, teško je da u potpunosti razumeju šta je ova škola predstavljala našim precima pre više od 2 veka. U to vreme, Srpska velika pravoslavna gimnazija nije bila samo obrazovna ustanova. Bila je jedina srpska gimnazija u nekadašnjoj Ugarskoj, jedina svetiljka u mraku i čuvar narodnog identiteta, jezika i duše. Sve je počelo na dan Svetog Save, 1810. godine. Veliki dobrotvor Sava Vuković objavio je svoje zadužbinarsko pismo i priložio u to vreme ogromni 20.000 forinti za osnivanje škole. Ali prava snaga ove priče ne leži samo u bogatstvu pojedinaca, već u srčanosti i žrtvi običnog, malog i siromašnog sveta. Građani Novog Sada, zanatlije, paori i trgovci odvajali su svoje poslednje groševe od usta da bi uložili u budućnost svoje dece. Zato je gimnazijska uprava sve osnivače i priložnike javno objavljivala na uvid cijelom narodu. Na vrhu tih spiskova stajali su mitropoliti i episkopi, među kojima je važno pomenuti episkopa Platona Atanackovića. Carskim odobrenjem, koje je 31. januara 1816. godine potpisao car Franjo I, načinjen je zvanični korak ka ostvarenju višedecenijskog sna. Formiran je patronat sa zadatkom da obezbedi školski prostor, nastavno osoblje i udžbenike, pod vrhovnim pokroviteljstvom karlovačkog mitropolita Stefana Stratimirovića i bačkog episkopa Gedeona Petrovića. Škola je smeštena u zgradu koje je Srpsko pravoslavno opštenstvo novosadsko podiglo u porti Saborne crkve još 1787. godine. Prvi nastavnici Mojsije Ignjatović, Dimitrije Stefanović i Georgije Magarašević primili su prve đake, a gimnazija je ubrzo stekla pravo javnosti i izjednačila se sa ostalim gimnazijama u državi. Kada je na čelo škole kao prvi zvanični direktor stupio čuveni Pavel Josif Šafarik, gimnazija dobija novu snagu. Šafarik 1822. godine osniva gimnazijsku biblioteku, dovodi ugledne profesore i podiže nastavu na vrhunski evropski nivo, dokazujući da srpska omladina može da stoje rame uz rame sa evropskom elitom. Nakon toga je stigla strašna 1849. godina. U teškom bombardovanju Novog Sada od 12. juna grad je razoren, a rad gimnazije nasilno prekinut. Posle 3 dugačke, mračne godine prekida, oktobra 1852. godine, škola je to ponovo otvorila vrata. Bilo je vreme velikog stradanja. Radila je samo kao niža četvororazredna privatna gimnazija, jer patronat više nije mogao da izdržava potpunu školu. Oduzeto joj je pravo javnosti, a u klupe je selo svega 26 đaka. Nasuprot toga, narodi posvećeni profesori nisu odustajali. Od školskih 1853. na 54. godinu na čelo dolazi direktor dr. Đorđe Anatošević, čovek koji je uložio čitavu svoju dušu u oporavak škole. Neumorno je radio na poboljšanju nastave, bogatio školske zbirke i vraćao veru da će škola ponovo zasijati. 27. septembra 1860. godine car Franc Jozef ponudio je državnu finansijsku pomoć za proširenje u potpuno osmorazrednu gimnaziju. Bio je to početak velikog preokreta. Konačna odluka doneta je 1865. godine, kad je škola podignuta na nivo velike osmorazredne gimnazije, a početkom 1866. godine primljena su 4 nova profesora, među kojima je bio i veliki Laza Kostić. Svoju konačnu velelepnu palatu, u kojoj se i danas nalazi, škola je dobila krajem 19. veka, zahvaljujući veličanstvenom prilogu barona Miloša Bajića od čak 200.000 kruna. Učenici gimnazije su oduvek briljirali u oblastima prirodnih nauka, ali pored toga su pokazivali svoju svesrdnost kroz 2 nastavne aktivnosti. Hor gimnazije Jovana Jovanović Zmaj jedan je od najprepoznatljivijih delova tradicije naše škole. Osnovan je još 1828. godine kao vannastavna aktivnost, dok je tek 1987. godine pod vođstvom dirigentkinje Jasmine Nešković prvi put nastupio pred žirijem.
Od tada počinje njegovo ozbiljnije takmičarsko putovanje, kroz koje je osvojio brojne prve nagrade i zlatne plakete na domaćim i međunarodnim festivalima. Danas hor vodi profesor Jovan Travica. Hor broji približno 110 učenika i nalazi se među najbolje rangiranim horovima na svetu, zauzimajući 355. mesto na listi Međunarodnog horskog udruženja Muzika Mundi. Današnja gimnazija ne stoji samo na ciglama i novcu bogatih dobrotvora. Ona stoji na decenijama ljubavi, odricanja i nepokolebljive želje običnih građana koji su verovali da je obrazovanje jedini put u slobodu i bolju budućnost. Mi, učenici Jovine gimnazije, danas pokušavamo da sačuvamo trud i rad naših predaka. Uz podršku naših roditelja, profesora i sugrađana stojimo zajedno kao jedna zajednica u odbrani onoga što nam pripada, naše škole, naše istorije i našeg identiteta. Ali naša obaveza nije samo da sačuvamo zadužbinu naših pradedova. Dužni smo da budućim generacijama ostavimo mesto na kojem će se tradicija čuvati i razvijati i stvarati nove uspomene. Jer Jovina nije samo zgrada, nije samo ime. Jovina je generacije za generacijom, Jovina smo svi mi. Jovina je naša i svi smo Jovina. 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 Još jednom, dobro večer. Da vam se zahvalim svima što ste došli na ovu našu tribinu Svi smo Jovina. Cilj ove tribine je da pokušamo da pokrenemo neka pitanja, mada ih pokrećemo već jako dugo vremena. Gde se trenutno nalazi Jovina i svi mi, roditelji i učenici zajedno sa njom? Koje su posledice svega toga što nam se dešava u proteklih godinu i po dana? Gde će naša deca, evo danas 25. augusta, još uvek ne znamo kao ni prošle godine, gde će ići u školu, da li ovde, da li u neku drugu, ko će nam biti profesori, ko će nam biti učitelji, bilo šta, ko će nam biti direktor, jer se nadamo da će gospodin Dejan Vuk Stanković, ministar, ispuniti svoje obećanje koje nam je dao. Šta možemo da uradimo svi mi zajedno da sačuvamo Jovinu od daljeg urušavanja? Na ovoj tribini će pokušati odgovore na ova pitanja da nam daju Miodrag Vasić, bivši učenik i naš saborac, bivši učenik Jovine i profesor elektrotehničke škole, Snežana Maletin, bivša profesorka Jovine gimnazije, trebao je ovde da bude i David Gojković, bivši učenik, ali je imao ispit koji su mu pomerili sa jutra na veče u Beogradu, pa molim aplauz i za njega, nije uspio da stigne. Psihološkinja, doktorka Ana Mirković, istaknuta srpska psihološkinja, ekspert za digitalne komunikacije i medijsku pismenost, kao i profesorka na Fakultetu organizacionih studija Eduka. A evo da krenemo odmah sa pitanjima. Evo da krenemo od najstarijeg i najživljeg ovde člana. Najbolje, jel može jedna mala digresija? Izvolite. Neka se to zvalo teška škola. Sad se zove Jovina škola. Eto, to je bivši đak Jovine gimnazije i verovatno je, znate, sjećate možda koje godine ste upisali Jovinu?
više od pola veka, 1900, Da. sigurno 67. To su ti lepi maniri koji su se zadržali iz ove škole. Recite nam u par reči kako je tad izgledala Jovina gimnazija. Da li je tad imala ovaj, da kažemo, nadimak? Kakva su deca upisivala i zašto je za vas značajno što ste pohađali baš Jovinu gimnaziju? Naravno da je bila i ovakva kakva je sada zgrada. Nisu nas zvali Zmajići, bili smo učenici Jovine, znalo se da se to odnosi na gimnaziju, kukali koji su sada rekli Nova. Tako se tada, kažeš Jovina, zna se sve o tome. Zgrada je bila naravno ista, naravno bila je opremljena mnogo skromnije nego što je sada. Imali smo osnovne stvari, naravno, blackboard u svakoj učionici. Tabla bila je do duše tamno zelena, imali smo i krede i sunđere, sve smo to imali i čak smo imali i stolice, obične stolice sa pisaćim stolovima. Imali smo i nešto što se zvalo skamija. To je u nekim od naših laboratorija bilo i dalje. To su dvosedne klupe raspojene svojim nogama sa stolovima, sa pisaćim stolovima. Imali smo i električna zvona za oglašavanje početka i kraja školske godine, ali kada zataji, kada nestane struje, imali smo i pravo crkveno zvono kojim se oglašavalo to isto. Ne znam da li je to znak zbog čega neki insistiraju da treba se vrati škola crkvi. Kako su se deca upisivala? Slično i sad, kao što je i sada. U to vreme Jovina gimnazija je važila za elitističku. Što je malo onako pogrdno bilo, pežorativno, ali u stvari ona je bila elitna škola. Baš zbog toga što se u nju nije mogao svako upisati, samo najkvalitetnija deca. To je otprilike kao i sada. Oni su bili kvalitetni ne samo po tome šta su postizali tokom školovanja na takmičenjima i tako, već šta su kasnije postizali u životu i na profesionalnom i na ličnom planu. Ja nisam bio ekstremno uspešan učenik, ali zamislite kakav je nivo obrazovanja ponudila tadašnja Jovina i verovatno doskorašnja, kad sam ja kao srednji učenik mogao da upišem zahtevni fakultet tehničkih nauka i da ga do duše teško završim i postanem elektroinženjer i posle profesor. Međutim, jako je važno da se napomene da je po svemu sadašnja škola bolje opremljena nego što je tada bila i po svemu bolja osim po direktoru. Mi smo imali pravog direktora. Zvao se Đorđe Bajić, bio je doktor nauka i u sličnoj društvenoj situaciji kao što je sada, kada su 1968. bili oni studentski nemeni protesti u Beogradu. Da li se neki od profesora ili učenika pridruživao tim protestima ili je samo podržavao, ali tadašnji direktor, za razliku od ovoga sada, sasvim suprotno, toliko je podržavao te svoje profesore i učenike da ih je odbranio od političkog pritiska, jer i tada je bila do duše jedna partija koja je to radila svima. Znači, suprotno od ovoga direktora. Hvala. Sada onom dela šta je Jovina gimnazija meni značila i šta mi je pomogla u životu. Pomoglo mi je i da sam bio prirodno-matematički smer i naravno to mi je pomoglo posle na fakultetu sve to znanje. Ali na moj život, na mnoge druge aspekte, na ceo život više su uticali ovi opšti predmeti, ne samo svojim sadržajem, već i profesorima koji su nam dozvoljavali
da idemo dublje u njihove predmete. Tu moram da spomenem profesorku koja je najviše uticala na kvalitet mog života, to je Gordana Dražić. Ona je bila profesor psihologije, logike i filozofije na 3 godine. I da li zato što smo joj bila prva generacija, bila mlada, puna entuzijazma, ili je prihvatila Jovin način predavanja, toliko nam je kvalitetno prenosila te lekcije da sam ja posle samostalno nastavio da proširujem znanje iz tih oblasti i da to primenjujem i na sopstveni život, pa su čak i moji i učenici i unuci imali koristi od toga. Hvala mi odraže. Hvala. A evo sad, da pitamo profesorku Snežanu Maletin. Čuli smo jednog bivšeg učenika, a sada čujemo bivšu profesorku koja je u novembru 24. jel? Da ste tada otišli u penziju. Kako je bilo, profesor, biti u Jovinu? Da, dobro večer svima. Ja sam u penziju otišla 9. maja ove godine. Tako da nisam daleko od profesora koji su suspendovani nekoliko dana posle mog odlaska. Ja sam u školu Jovinu ušla 2002. godine kao profesor likovne kulture, nekoliko meseci pre nego što će direktor Radivoje Stojković postati direktor. Ja ću ovom prilikom ukratko samo da vam nekako dam do znanja da sve ovo što se događa sada se nekako događalo i te 2002. i 2003. kada je Radivoj Stojković, kada je postao direktor, odlučio da otpusti 22 profesora. Tada su u našu školu, u ovo dvorište, dolazili novinari, jedan od njih sam bila i ja, ali eto, mene je sud preko sindikata vratio na posao i ja sam ostala tu. Kad sam rešila da ostanem, kad sam odlučila da ostanem u ovoj školi koja iza sebe ima veliku istoriju, u kojoj je na kraju krajeva išao i moj otac i sećam se kao detetu govorio, nama su predavali bečki đaci. I imao ove manire upravo koje sam ja sada, koje cveće. Manire Jovine gimnazije, da. Raditi u Jovinoj gimnaziji je bio izazov, trebalo je obnoviti znanje iz istorije umetnosti, iz teorije forme, iz likovne kulture i trebalo je taj predmet podići na jedan viši nivo i razmišljati o tome šta to umetnost može da pruži učenicima i na koji način mogu iz nekog drugog ugla da posmatraju svet, pošto znamo da je Jovina gimnazija matematička gimnazija i da su predmeti uglavnom prirodnih nauka. Ja se nadam da sam ispunila neke svoje standarde, izvinjavam se, i mislim da sam rasla i porasla zajedno sa svojim učenicima, sa njihovim pitanjima i sa njihovim zahtevima, tako da se nadam da sam, eto to sam htjela da kažem, da sam i ja rasla u toj Jovinoj gimnaziji kao profesor. Ja se izvinjam, napravio sam mali lapsus, ali ne zbog toga što sam htio ranije da vas doteram u penziju, nego malo slabije vidim. Nego sam htio da vas pitam kako je bilo do novembra 24. i kako postali, vi ste odgovorili. To tako da... U nekom periodu, u tom srednjem, posle 2007. godine pa do novembra, neke stvari su se na neki način smirile, škola je rasla, ulazili su novi smerovi, dobijali smo razne tehnička pomagala i tako dalje, ali uvek je sa direktorom bilo teško razgovarati. Ovo što se počelo događati pre 2 godine je na neki način kulminacija. I moje razmišljanje o tome je da, htjela sam da kažem da je prosveta u našoj državi, ali i generalno u svetu ne ide napred. Ona na neki način stagnira.
u ovim vremenima u kojima živimo, gde bi morala da napreduje, ona je teška i teško promenljiva i stagnira na neki način, a u nekim slučajevima ide i unazad. Za poslednjih 30 godina u prosveti je primljeno mnogo ljudi da predaju, da budu. To je jedan odgovoran posao, vrlo odgovoran posao, provoditi vreme sa mladim ljudima, gde je svaka rečenica koju ćete izgovoriti, svaka misao i svaka reč mora na neki način da bude na svom mestu i morate na neki način da šire posmatrate stvari od usko samo predmeta koji predajete. I eto, tako smo došli do toga da jedan profesor matematike koji možda ima ili nema kapacitet shvatanja pedagogije, metodologije, postane direktor. I da neke svoje sitne ili, kako bih rekla, uske poglede na svet pokušava da nametne ostalima. Evo, ostavit ću za kasnije. Ana, dobroveče i vama još jednom i hvala vam što ste došli. Vi kao ni ja niste bili ni učenik, ni profesor, ni ove škole, niti ste Novosađanka, nisam ni ja. Kako se vama čini ovaj osjećaj zajedništva i kakve su to škole koje razvijaju taj osjećaj zajedništva, ako biste mogli nešto tamo da kažete? Ja nisam ni Novosađanka, ali ja mislim da cela zemlja zna za Jovinu gimnaziju, svega je nekoliko svetionika te vrste u ovoj zemlji, ima mnogo gimnazija, ali nekoliko se izdvojila kao svetionici u obrazovanju i mi decenijama unazad slušamo fantastične mladim ljudima koji postižu fantastične rezultate zahvaljujući fantastičnim profesorima. Tako da Jovina prevazilazi to pitanje geografsko, to nije pitanje Novog Sada, nije pitanje Beograda, Srbije, ni Balkana, to je jedno univerzalno vrednosno pitanje, to je pitanje morala, etike, to je pitanje imanja stava, to je pitanje otpora, to je pitanje borbe za slobodu i pravdu i tu je zapravo i odgovor na taj vaš drugi deo pitanja, kakvi to mladi ljudi izlaze odavde. Mislim da škole koje zapravo ne uče decu šta da misle, već kako da misle, i škole kojima deca nisu brojevi u dnevniku i prosek kako da kažem u svedočanstvu, nego su mladi ljudi koji treba da promene svet, su škole kao što je Jovina i svih nas se to tiče, zato što je borba koju vodi Jovina, roditelji, deca, nastavnici, borba svakog od nas koja je suštinski čin otpora ovom diktatorskom režimu i simbol borbe za slobodu i pravdu i u tom smislu ja stvarno osjećam i kao da sam bila đak i žao mi je što nisam. Hvala na ovom divnom odgovoru, nadam se da ste zadovoljni ovim prvim delom naše tribine, a sad ćemo pogledati još jedan biljan, Miloše. Učenici gimnazije Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu blokirali su školu. I šta ste želeli ovim postupkom da poručite javnosti? Samo za mir. Da se mirno sve reši. I to je suština. Razmatramo. U danu kada se vrata i kapije škola širom Srbije otvaraju za đake, vrata gimnazije Jovan Jovanović Zmaj ostala su zaključana za učenike ove škole. Od 1. septembra oni su raspoređeni u hemijsku, saobraćajnu i mašinsku školu. Jedino obrazloženje – ispitivanje statike škole. Školsku godinu Novosadska Jovina gimnazija ispraća suspenzijom 6 profesora.
svega što smo videli u onom prvom videu na početku tribine, smo zaključili šta je Jovina bila, a čuli smo i od naših prijatelja, naših panelista. U ovom drugom videu smo videli rekapitulaciju događaja od prošle godine i gde se ide. Zamolio bih vas prvo da pozdravimo dve naše učenice, dve Isidore, koje su pravile ova dva videa. Jodraže, možete li nam kratko dati neki vaš pregled svega ovoga šta se dešava trenutno i u Jovinoj, i u državi, situaciju cijelu, i šta je po vama ono što Jovinoj sad nedostaje da bi bilo onako kako je bilo? Za situaciju u Jovinoj gimnaziji trenutno svi znamo kakva je. Jovina gimnazija je i fizički stvarno, ali i figurativno zamandaljena. Srećom da duh Jovine gimnazije ne može da se zaključa ni zatvori. Ne samo da je prisutan, već je i slobodan. Još je prisutan u ljudima, u onima koji su na bilo koji način bili u dodiru sa Jovinom gimnazijom. Duh je u profesorima bivšim, sadašnjim, u učenicima bivšim i sadašnjim, u njihovim roditeljima, kojim verovatno tu ima mnogo, u Novosađanima. Duh je među svima nama, jer naravno da u sadašnjoj gimnaziji dosta toga nedostaje. Nedostaje i ova zgrada, ne cingle i, kako su rekli, stubovi u njoj, već ono što ona u sebi ima, ne samo od elektronike i svega što pomaže za vrhunsko obrazovanje, već i nedostaje i oni profesori sa fakulteta koji su održavali i bili garant izvrsnosti, zbog kojeg su mnogi i upisali ovu školu. To sve što god nedostaje jako utiče na to kad će se gimnazija oporaviti. Ali još više utiče neko ko sve to ometa. Kada tu smetnju možda otklonimo mi ili prirodno, mislim u novembru, sklonimo, Jovina će se vratiti na staru slavu. Moram da kažem samo, pošto Miodrag stalno priča o duhu Jovine, bilo je nekih, da kažem, pregovora među nama, roditeljima, da se tog nekog duhovnog pređemo na nešto materijalno. Pa da probamo da uđemo malo ovdje i sve, ali pobedio je ipak još uvijek samo duh. Prosto, šta vi imate da kažete o svemu ovdje, kako da se izborimo sa svim ovim, da kažemo, znam što nam se dešava? Pa upravo da nastavimo ovo što radimo, da se okupljamo, da govorimo, bezbroj puta smo ispričali stvari. Ali, verovatno stalno treba da ponavljamo i malo pre smo razgovarale, nas dve, to je na neki način i lek traumatičnosti i traume koje smo doživeli, jer, kako vam kažem, u Jovinoj gimnaziji ja sam imala ponekad razgovore sa svojim kolegama, i ne ponekad, nego smo često razgovarali i meni se čini da smo mi imali jednog zlostavljača i da imamo jednog zlostavljača. I da je njemu dozvoljeno sve, i ja sam često postavljala pitanje kako je moguće da u hijerarhiji u državi, kako je moguće da jedan čovek koji je direktor jedne gimnazije može sve. Ili njemu ne može niko, ništa, ili on ne može da odgovara pred zakonom i da
Ali svima nam je jasno u kakvoj državi živimo, svima nam je jasno da ovo više nije demokratija i da ovo korača prema teškoj autokratiji. I ukoliko mi ne budemo glasno govorili, ukoliko se ne budemo okupljali, ukoliko se ne budemo još jače borili i još glasnije govorili, naš će pojesti mrak. Mi profesori smo se trudili da kod dece razvijamo kritičko mišljenje, da ih ostavimo da postavljaju pitanja, stalno da postavljaju zašto je ovo ovako, ne onako, da sve stvari na neki način preispituju. Nema predrasuda i nema završenih zatvorenih vrata, nema završenih odgovora. Stalno treba da preispitujemo i demokratiju i međuljudske odnose i državu i autoritete i tako dalje. I ja se nadam da je to duh Jovine i znam da je to Radivoju smetalo i nekoliko puta je rekao i glasno da mu to smeta, meni konkretno da prestanem da držim takva predavanja, pa čak i grubo da zatvorim ubicu tim rečima. Ja odustajala nisam i ja sam njemu otvoreno rekla da ja odustati neću od otvorenog predavanja, od otvorenih reči. I tu sam i dragi moje kolege, roditelji i učenici, ne dajte se. Morate snažno verovati u slobodu. U slobodu govora, u slobodu mišljenja i u slobodu ideje. Niko vam to ne može uzeti. Niko, nikada. Ana, evo ova kriza nam je otkrila mnogi probleme u školstvu, ovo već zadnje 2 godine, naslučivali smo ih i viđali i ranije, ali ovo je sad baš onako ogoljeno. Nefunkcionalne i nameštene školske odbore, evo sad se pokušava savet roditelja svesti na, ne znam kako bih to nazvao. Šta vi mislite, kako mi možemo da se izvučemo iz svega ovoga i ali nam je to loše vreme i donelo i pokazalo, otvorilo nam neke vidike i te neke nove veze između profesora, učenika, roditelja, koji su sad nekako postali jedinstveniji. Kako dalje da nastavimo na tom talasu i da se izborimo sa svim ovim? Ja mislim jedino ovako kako već radimo. Mislim da je jedini način da se izborimo sa ovim mrakom, sa tom memlom, sa svim prljavim i, kako da kažem, najtoksičnijim što ja u svom životu, na primjer, pamtim, a to je ta patološka mržnja prema svemu progresivnom, izuzetnom, posebnom, lepom, pametnom, učenom, školovanom, što mi je i logično, jer je posredi jedna negativna filtracija i sa one strane su stvarno ljudi upitni po svim nivoima, i moralno, i sa znanjem, i mislim i vrednosno, i vaspitno, onako baš najnegativnija selekcija. Mi moramo sve u kontri, a mi to upravo i radimo. Možda od poslednje godine vidljivije. Ja mislim da je nama jedini način ekstremna solidarnost. I nas dve smo pričale zapravo o toj traumi, da li će deca biti traumatizovana. Neće, ukoliko kognitivno obradimo ovaj trenutak, ukoliko pričamo o tome šta nam se dešava, zašto nam se dešava, zbog čega to rade, zašto gase svetionik. Znate, oni su mogli da ugase i istureno odeljenje Kruševačke gimnazije u Aleksandrovcu u kojoj sam ja išla, ali nisu, jer to nije ta vrsta lekcije, to nije ta vrsta packe. Kada ugase svetionik, onda se olupaju svi drugi brodovi, oni žele da se olupavamo. Oni žele da nas nema, a mi kažemo nećemo, ne pristajemo, nema šanse. Mi sada, naročito vođeni mladima, srednjoškolcima i njihovom pobunom, studentima i njihovom pobunom,
Mi živimo najempatičnije i najsolidarnije vreme koje ja znam u pola veka mog postojanja. Mi smo tu jedni za druge, mi smo pre ovoga bili posvađani svi sa svima, roditeljima sa profesore koji su, ne znam, krivili su ih zato što njihova deca nemaju 5-0, deca sa profesorima koji nemaju empatiju, profesori sa decom koja neće da slušaju i sve misle da znaju najbolje. Nas je sve ovo, ova borba nas je pomirila. Ova borba je teška, ona dugo traje, iscrpljujuća je, neizvesnost je velika. Ja duboko verujem, ja najdublje svakom ćelijom dušom verujem da je njihov kraj jako blizu. Zaista, kao floskula je zvučalo ono što smo slušali da je mrak pred svitanje najtamniji. Ali mi sada možemo da vidimo da su oni najzliji nego što su ikada bili, a zli su od samog prapočetka, jer je kraj, jer su osetili, jer se raspadaju, jer nemaju sutra. Sutra pripada nama, sa ovom generacijom mladih ljudi. Sutra je naša. Miodraže, kako vaša generacija, da kažem starija, kako vi možete da pomognete mladima, učenicima i studentima u ovoj borbi? Kako, da budu svi kao i kako bi pozvali svoje, da kažem, vršnjake da nam se priključe svi? Prvo, da bi objasnili šta treba raditi, u svakoj situaciji uvek treba znati uzrok i stanje koje zatičete. Meni je falilo 2 boda da upišem medicinu, pa ćete sada čuti jednu medicinsku varijantu ovog objašnjenja. Za ozdravljenje celog društva, prosvete, Jovine gimnazije, neophodno je sve to znati. Verovatno svi znate da takozvani slobodni radikali izazivaju kancer. Ja se upravo borim protiv jednog takvog. Ne samo da se borim, ja se ne bojim. Znam da ću pobediti. Zašto? Pored ostalog tako što se pojavio jedan specijalni lek koji nije agresivan na zdrave ćelije, već selektivno samo napada, prvo otkriva, pa uništava samo maligne ćelije. To do duše radio je organizam svojom sam po sebi dok je imunitet bio kako treba. Godina proizvodnje je tu malo zatajila, pa je moj imunitet verovatno nije primetio, pazite izraz, nije primetio da se maligne ćelije jako šire. Zašto to spominjem? Zato što se to sve isto desilo u našem društvu. Nismo primetili da se neki, ne slobodni radikali, već jedni pritvoreni radikali, preimenovani radikali, da rade to isto. Stvaraju maligne ćelije po celom društvu toliko posvetano, znači ono sindrom kuvane žabe, toliko da se ne primeti. I dok nije došlo do toga da je celo društvo zahvatio, ja to zovem, jedan društveni karcinom. Srećom, kao što je pronađen lek za moj karcinom, tako se pojavio i novi lek koji se zove Mladost Srbije. Studenti Srbije i sva ostala mladost, pored ostalog i ovi učenici koji su ovo organizovali, su ne samo primetili te društvene karcinogene ćelije, već su se bore protiv toga i naravno pobedit će. Ali kako to ima veze sa Jovinom gimnazijom? Taj društveni karcinom, što ga ja zovem, je metastazirao svuda, pa i na Jovinu gimnaziju. Kako se toga osloboditi, kako se bori protiv karcinoma? Prvo se cilja
na osnovni onaj uzročnik, onaj koji je metastazirao, pa onda na metastaze. Studenti i mi svi ostali ćemo na ovaj društveni karcinom, a ovdje ćemo mi, ovo što je profesorka rekla, nastaviti skroz isto što smo do sada radili i boriti se da pobedimo ovaj naš lokalni metastazirani karcinom. I to kako? Isto kao do sada, samo ćemo istrajati. Kako ćemo istrajati? Pa, da li imam vremena za jedno 3 do 5 minuta, za jednu, kako bi to zvao, pozorišnu kratku skicu, koliko treba za velike stvari da se trudimo i dokle se boriti. Stari indijanski vrač je rešio da izda svoju tajnu pre nego što ode u večno lovišta svojim mlađim i iz svog plemena i iz drugih plemena vračevima. Kako on to uvek dozove kišu? Ne mislim sada, trebalo bi sada ovdje obrnuto. Pozove ih i govori im. Imate tu onu planinu, tamo je orlovo gnezdo, popnete se gore, sakrijete se kad dođe orao i čupnete mu pero, brzo dole, bacite na vatru i oko vatre. I kiša će pasti. Kaže, ne, probali smo to, nije dobro. Kaže, dobro, ima i druga varijanta, u močvoru odete, taronite duboko, stignete deštevnjaka, otkinete mu rep, pa na vatru, i kiša će pasti. I to smo probali, nije uspelo. Kaže, dobro, ima pustinja, stignete guštera, otkinete mu rep, pa na vatru, i kiša će pasti. Ne, to smo probali, nešto tu ne valja. Ne, nešto kod vas ne valja. Koliko ste vi to radili, verovatno, i šta ste radili, niste dobro radili. Kaže, ja sam radio par sati, radio ceo dan, ja dok nisam pao. Koliko ste vi radili, kako to vama uvek uspevali? Pa ja sam uvek radio dogod kiša nije pala. Znači, dokle ćemo mi da radimo ovo, isto što smo radili, makar ako ne popravimo stvar, dogod ne padne. Mi treba da budemo istrajni, jer, da čujem, svi smo Jovina, svi smo Jovina, svi smo Jovina, svi smo Jovina, svi smo Jovina. Hvala Mileže, odlična priča. Profesorka, malo pre ste rekli, ako sam vas dobro razumeo, 2002. treće kad je došao onaj Čika, i od 2007. do, ajde da kažemo da skoro da se donekle normalno ponašao, a onda je opet eskalirao. Ja se sjećam kad je sve ovo krenulo, dosta profesora i u ovoj i u drugim školama su se priključili, bili su uz učenike, uz studente. Međutim, onda nekim mobingom, pritiscima i sve nekako su se malo povukli. Kako da ih vratimo, ja bih rekao, na pravi put i kako da pokušamo da ih zaštitimo pritisak? Profesor. Pa prvo mislim da svako od nas mora da se brani i svako od nas mora da postavi neku liniju gde nema dalje. Dakle, to je to, boriti se do kraja dok kiša ne padne. To jest dok ne padne. To jest dok ne dođemo do onoga što smo hteli. Znači, nema odustajanja. Upornost je važna. Ako svako od nas da mrvicu i više od toga, to će biti jedna lavina. Znači, svako od nas, ima nas mnogo, postanemo svesni da smo snažni, pojedinačno, pa onda zajedno i onda nam stvarno više niko ne može ništa. I zato je važno da nas ima puno i zato je važno da u horu stalno ponavljamo i ne odustajemo.
I sloboda mišljenja, sloboda govora i sloboda ideje rađa novo društvo, rađa nove lekove, rađa nove prilike i ona se ne sme zaustaviti. Ne smemo dozvoliti da nam bilo ko zabrani da mislimo i da idemo napred. Pa makar i grešimo. Važno je da idemo napred. Ja, iako nisam panelista, ja ću se malo uključiti, pošto to s vama pričam. I ja imam problem, ovdje ima par mojih kolega i pozdravljam ih. Isto imam problem sa svojim kolegama. Stalno ih pitam, čekajte, stalno krenuli smo u nešto, pa smo napravili štrajk, pa smo radili ovo, pa smo radili... Međutim, u zadnje vrijeme više gledam onako te neke storije, kako ručaju, kako su na nekim večerama i kad je neki veliki protest, okači se neka fotografija i nešto se napiše i to je sve. A mnoge kolege, verujte mi, trpe, izgubili su poslove, ne rade, ne snimaju, dobili su otkaze. Ali, opet kažem, moramo da se vratimo u neku grupu i ne znam kako da ih privučemo, sve su ljudi jako preplašeni, ovo je nešto meni potpuno fascinantno, nisam znao da se ljudi baš toliko plaše. Morao sam to da kažem. Čega? Ne znam. Čega se ljudi plaše? To ne bojim. I ja isto ne znam. Meni to nije jasno. Stvarno mi nije jasno. Nema čega da se bojimo. Nema. Ana, više puta smo mi ovdje, na primjer, pomislili da je Jovina u stvari kao, kako bi rekao, kad je sve to krenulo, aha, sad ćemo da demonstriramo šta će da se desi drugima ako se budu bunili. Odmah je to, kako bi rekao, ajde da kažem, pokušali su da saseku Korenu, onda je bila Peta Beogradska, pa Niška, Svetozar, u stvari Stevan Stremac, tako? Znači, i svi neki ti, da kažeš, i dobri profesori, ugledni, doktori nauka su nekako sklonjeni sa strane, dovedeni su neki ljudi, ja stvarno ne znam više, ne znam kako bih to nazvao, ja više nekako nemam ni poverenja. Evo ja ću reći, opet kažem, malo se vraćam, moj sin je diplomirao ovde sad i upisao elektrotehnički fakultet. Mlađeg sina sam upisao ovde, bez obzira na nagovor nekih ljudi, kao nemoj, ja hoću da pokušam da se borim. Da li ću izdržati, ne znam, možda ću odustati za 10 dana, a možda ćemo izgurati to sve, ali stvarno mislim da moramo da pokušamo da se borimo. Nekako, i kad su te druge škole gorele i sve, nekako se stanje pokušavali na toj televiziji sve i svuda u medijima pokazati kao da je to nešto redovno, kao neki se bune. Kako, ja ne znam, stvarno mi nije jasno, posle godinu i po dana, alterne dve, kako ljudima da otvorimo oči, kako da im objasnimo da je ovo što se dešava stvarno nije normalno. Pa ja nekako verujem da su ljudi otvorili oči i mi uvek pričamo o tim nekim ljudima koji ne mogu da otvore oči jer su žrtve propagande, manipulacije. Iskreno da vam kažem, oni su najveće žrtve tog sistema. Oni imaju neki sitan čar, ali su odustali, vi sad kažete dođu neki ljudi. Ja se pitam da li su to ljudi. Jer ljudi ipak imaju neki vrednosni sistem, razvijen moral, imaju neki cilj, neki put. Ti ljudi su kao marionete u rukama ovog toksičnog režima. S druge strane, mi nismo nikada bili slobodnije društvo. Da vam kažem, mislim, jesmo, ja se sećam to nakon tih demokratskih promjena početkom 2000-ih, ali to je jako kratko trajalo. Mi smo se oslobodili, postoji mnogo definicija slobode, ali ja volim tu jednu koja kaže sloboda je unutrašnje stanje u kom osjećate da možete da donosite odluke bez prisile i bez prinude. I mi smo slobodniji nego što smo ikad bili. Paradoks je da su i ti njegovi izmanipulisani slobodniji nego što su ikad bili, to možemo da vidimo u njegovoj ovoj turneji po šatrama. Čak i ti ljudi se odvaže da kažu nešto, nisam dobio poziciju, a skupljao sam glasove, ili niste pomogli oni su ranije ćutali, znači negde taj slobodarski duh se širi, to je jedna stvar. Ljudi su letargični, pasivizirani, apatični i svaki diktatorski režim želi da pasivizira društvo, jer snaga diktature se uvek ogleda u postojanju ideje da je promjena nemoguća i da nikad neće biti bolje. I onda kada se zapravo to proširi kao ideja kao nikad neće biti bolje, onda vi kao razumno biće ne želite uopšte ni da participirate, šta imam da učestvujem kad neće biti bolje. Ali mi dokazujemo da će biti bolje, mi nećemo stati. Ova borba traje, ona je u ovom trenutku možda najmanje vidljiva, ali verujte mi da je najsnažnije nego što je ikad bila to kako se mladi organizuju, to što oni rade.
bili, jedan promil tako organizovan, mi nikad ne bismo bili potlačeni od vrlo upitnih karaktera i persona. Vi sada dok pričate o ovom direktoru, ja sam ga malo viđala u javnom nastupu, postoji nešto što se u psihologiji zove mračna trijada. I ona je kombinacija tri neke, ajde da kažemo, varijacije psihološke. Prva je narcisoidnost. Ja znam samo, ja sam najpametniji, niko ne zna kao ja vam delim savjete, ja sam vaš mozak, nemojte da razmišljate, ja ću donositi odluke umesto vas, jer sam najlepši, smislio sam čokoladu, napravio železnicu i podigo hram, ne znam šta još. Druga je makijavelizam, cilj opravdava sredstvo. Vi ste moje sredstvo da zauvek ostanem na vlasti, da ukradem 16 biliona milijardi, šta ćemo? Ja ne znam šta da rade s tolikim novcem. I treće je psihopatija. Nema empatiju, nema saosećanje, ne razume tuđe emocije. I ovo je mali poremećaj, za Jovinu ogroman, ali mi imamo jedan mnogo veći koji je napravio gomilu klonova koji glume da su oni, a svi zajedno potpadaju pod tešku psihopatologiju. Metastaza. Ana, pitao bih te još samo ajde da kažem, iz svog profesionalnog toga, jel da? Kako ti vidiš uticaj svega ovoga što se dešava u zadnje 2 godine, verovatno si pričala, baš na decu i mlade, ajde da kažemo od nekih 12, 13, 14, pa i da kažemo da je 18 godina? Da, obično to pričamo, kakav će ovo imati uticaj na njihovo odrastanje, na duševno stanje, da li će imati taj neki posttraumatski sindrom. Da vam kažem nešto, u početku njihove borbe mi smo bili preplavljeni ponosom. Ko ih je tome naučio? Otkuda tolika hrabrost? Kako toliko dobro poznaju zakone, sistem, ustav? Kako su tako odlučni? Kako su tako neumoljivi? I to je stvarno predivno. I ja se svaki put oduševim, ali ja molim moju generaciju da prestanemo da romantizujemo mladost. Oni su mladi, oni su deca, oni ne treba da za nas osvajaju slobodu, divno je što su nas pokrenuli, ali mi moramo da budemo prva linija i napada i ovo treba. Stalno se pitamo gde su, zašto ovo nisu rešili, zašto to nisu rešili 15. marta, zašto nisu rekli, zašto nas nisu pokrenuli, zašto nisu, zato što ne treba, oni su naša deca. Mi to moramo da uradimo za njih. Održali su nam lekcije. Ako nas nije sramota, sedite u restoranima, kačite storije, krempita, sram nas bilo. Moramo da se borimo dok god ne možemo da se borimo. Ja bih se zahvalio našim panelistima i pitao bi nekog iz publike da li imate neko pitanje za naše goste. Slobodno. Hvala vam, ja sam zakasnila, nisam čula sve. Gospodina Vazića lično poznajem, ali vas kao psihologa bih da pitam, to je možda i psihološko pravno pitanje, da li mi sad možemo nešto da uradimo da takvim ljudima koji su maliciozni, devijantni, toksični, ozbiljno poremećeni, da li mi možemo nekako da ih ograničimo? Mislim, pravnim putem, nešto da uradimo unutar našeg ustava, eventualno unutar psihologije, psihijatrije, možda i međunarodnog prava. Verujem da pravo može, psihologija i psihijatrija ne verujem najiskrenije, zato što prvo sama osoba treba da zatraži pomoć, ja mislim da ovde nemamo svest o količini nesvesti. Ali mi tražimo pomoć od njih. Mi ne možemo od njih, mi možemo jedni druge da podržavamo. Mi da se zaštitimo od njih. Možemo. I ovaj vid okupljanja je jedan vid zaštite. Kada ste okruženi ljudima koji dele iste vrednosti, kada imate nekog da podelite ideale, snove, kada s nekim osjećate da ste zajedno u borbi, to je lekovito. Zato kad me ljudi pitaju umorni smo, imamo sindrom izgaranja, ja kažem samo budite okruženi ljudima, budite na ulici. Meni je ova borba dragocena sama po sebi. Jedanput na jednom velikom okupljanju u Nišu
koji je usledilo nešto nakon Novog Sada i Kragujevca, jedna osoba iza mene, nisam se okrenula da vidim ko je rekao kako ćemo mi živjeti kad se ova borba završi. Jer smo se mi uljuljkali u divotu situacije da smo okruženi ljudima koji dele iste vrednosti. Mi smo do pre ove borbe verovali da smo sami na svetu, da su svi slični nama ili su ugasili ili otišli. Tako da ovo je lekovito i naravno jedni drugima zatražite psihoterapijsku podršku. Ja znam da mnogo psihoterapeuta daje besplatnu podršku i studentima, i mladima, i profesorima, i novinarima, i građanima. Jako je važno samo da jedni druge podržavamo i da zatražimo pomoć. A njima prvo zatvor, pa verovatno neka psihijatrijska ustanova unutar